sam potpuno ono, kako se kaže, opterećena estetikom. Ali ne, nije stvar u stvari u parama i nije stvar u tome da li je nešto firmirano, nego ja mnogo volim boje. Tako da ovo je jedan od onih ambijenata koji ima te detalje i boje i tople, da. I što se tiče doma, ja sam onako tu vrlo konzervativna i mislim da dom treba da liči na dom. Ne volim mnogo moderne varijante, pošto ne osjećam se lagodno u njima i malo mi se čini onako kao da sam gost. I znači ove, te varijante, ne pa ne, to prepuštam nekim drugima. Tako da ja sam više za tu neku varijantu da kad dođeš kući da ti se čini kao da je to od uvek tako bilo i kao da nikada ništa novo nisi kupio, nego je to sve u stvari staro. Imaš porodicu, dva deca. Da, imam dve devojčice koje su, jedna je već, boga mi, tineđerka skoro, ova druga još uvijek nije. I one su vrlo zanimljive, imaju naravno, svaki dan imaju svoje bisere. I ti prolaziš sa ovom starijom kroz pubertet. Jeste, da ja prolazim kroz pubertet i kroz predpubertet i tako dalje i kroz sve njene ideje. I to je jedno novo, boga mi, iskustvo u ovom životu i moram priznati vrlo kompleksno i vrlo složeno, ali vrlo interesantno. I ono što je najlepše u cijeloj priči, što ti onda shvataš da pre tebe rastu još dva čoveka i svoje ličnosti koje ti ne smeš mnogo da menjaš i da diraš, ali samo da usmeravaš. I to je ono što je zbog čega je vrlo komplikovano, moram priznati. Ali je divno, zato što oni imaju svoje mišljenje, imaju svoj stav i ja ih bodrim da budu što više svoje. Svi jako dobro znaju da se ti baviš modom, jel? Počela si kao modni novinar. Pa prvo na trećem kanalu. Da, prvo na trećem kanalu. Pa to je potpuno sve slučajno bilo, pošto ja definitivno rešila da više ne budem manekenka. Jer ovo mi je malo već bilo mnogo. Drugo, smatrala sam da su to normalne godine kad treba da završim svoju karijeru u 28. Dosta je bilo. Da se to cela priča i nadogradi, jel? Da, i onda pošto sam ja uvek bila zainteresovana za modu, bez obzira što sam bila manekenka. Jer ja sam stvari uvek htjela da budem iza kamere, ne ispred. I to mi je onako sjajna šansa bila, moj prijatelj je radio tad na trećem kanalu i rekao kao što ne bi probala, ja sam rekla joo, mislim, to je ipak velika odgovornost, zato što u to vreme RTS je bio na veoma visokim standardima i ljudi koji su uopšte imali šansu da dođu tamo da rade su morali budu veoma podučeni i obrazovni za to i tako dalje. I morali su mnogo iskustva da imaju sve u tome. Tako da sam ja malo bila uplašena u cijeloj priči, pa sam ja odmah zato rekla, neka ja ću radim samo u modu, ne bih ja mnogo da širim. Jer ja jesam iz zastupne teorije da kad se specijalizujete u nečemu, onda jedino možete da napravite neki uspeh i da treba se usmeriti na nešto. Da, ja uvek mislim da ovdje kod nas u zemlji malo ljudi vole da mešaju babe i žabe. Ja sam veliki protivnik toga i ja mislim da ako se od početka, zato što na zapadu tako svi funkcioniš, oni čak i škole završavaju od početka, ako imaju ideju šta će da budu životom, usko se specializuju za to i zato su vrhunski stručnjaci u određenoj oblasti. Tako da sam rekao da ne bi ja mnogo, da me ne bi ljudi baš mnogo pljuvali, da se ja razumem i u ekonomiju i ovo i ono, ostala na modi i mislim, i s druge strane, meni to je bilo prirodno potpuno, mislim. Meni bez obzira što sam vrlo nekim mode bila neka vrsta ljubavi i hobija i već sam dosta znala o tome i onda je to tako lepo, meni lako išlo. Ali televizija, moram priznati da me očarala jer je jedan divan medij koji sklapa mnoge stvari i razgovor, odnosno komunikaciju s ljudima, muzika, montaža, režija, slika, mislim. Da, potpuno kreativno i ja sam tu doživjela svoju novu katarzu. I pošto sam ja onako vrlo energična, ja sam tu svašta iskreirala i niko me nije mogao zaustaviti dok nisam sama rekla dosta. Jer jedini problem kod nas, ja mislim, na televiziji je uslovi za rad, odnosno produkcije, jer još uvek mislim da se ne daje dovoljno prostora produkciji i ne razmišlja se na pravi način, a da bi napravili što bolje emisiju, vam je potrebno što bolje produkcija, tako da je jedan začaran krug. I pošto sam ja vrlo ambiciozna, onda sam rekla, ne mogu ja da menjam sve, to onda znači treba da menjam sebe. I onda sam otišla, smirila se i otišla u časopis, u Gloriju. I oni su mi onako došli, što bi se rekao, koketno je danas. I trenutno se baviš tako? Da, trenutno pišem, da, pa pišem taj trend report za Gloriju i mislim da je to vrlo interesantno, zato što, baš zato što je to časopis koji čitaju šira publika. Znači, to nije određeno samo za modnu publiku ili za mlađu, za usku populaciju, nego za razne devojke i žene, što bi se rekli, koje znaju nešto modi i koje ne znaju. Tako da meni mnogo veći to izazov ispalo na kraju, jer gledam i posmatram sa strane koliko zapravo mogu da utičem na njih, ali u pozitivnom smislu, jer ja se trudim da to ne bude baš trend report,
da budemo modne žrtve u tom smislu, nego da kroz tu neku pričicu, nekog trenda, u stvari... Prvo mi ste pikovati se, prvo to priča oko trenda. E, i to ide nekako da zovem da one učestvuju sve na tome. Znači da one zaista mogu... Da ne prate slepo. Da, da one mogu da budu učesnici u toj modi, jer zapravo jeste sada moda ono zbog čega ja volim modu, što je ona dopustila da svaka žena može i tekako da kreira i svetsku modu, zato što ulična moda je odavno već ostavila svoj trend. Kako bi definisala trend uopšte, fenomen trenda i kako se pronaći u celoj toj ponudi? Da, pa to je vrlo zanimljivo, pogotovo. Pa ne, to je vrlo zanimljivo pitanje sad i u svetskim okvirima, ali ja u poslednje vreme isto ramišljam kao dobro šta je sad trend na kraju balade, jer modni trendovi sve više kupe ideje od recimo ili nekih hollywoodskih modnih ikona ili od muzičkih modnih ikona ili sa ulice. Mislim, znači ono gledaju kako klinci izgledaju na ulici i šta oni prihvataju kao trend i ono što ranije bilo nezamislivo, a sada se to dešava, da zapravo sve te institucije modne slušaju narod, a ne nameću narodu svoje trendove. Eto ono što je savršeno i što je uvek kažem da u stvari komunizam je došao u modu. Da, da, da. Znači krenulo nešto da se da. Menja uopšte. Krenulo nešto da se menja i drugo, taj stav je ovo, da, to što si rekao, znači potpuno sociološki, uopšte više nije stvar u tome da li ova boja, da li ona boja, ne. Sve se obrnulo, stvar je načina života, način razmišljanja i svega onog kako ti gledaš na život i šta želiš od života. I to je ono zbog čega sada trendovi više nisu strogi, striktni, uski i ne morate vi ništa da pratite. Trend uopšte i dopušta, verovatno u ovoj verziji fazi, jel da se čovjek sam izražava kroz modne predmete, odnosno odrne predmete. Naravno, zato što sada čak i neki detalje poput broša koji ranije, dobro, okej, bio je on kao deo garderobe, ali on je sad postao mnogo značajniji detalj nego što je ikada bio. Znači, za svaki detalj koji se pojavi novi kao trend, njemu se da mnogo više prostora, zato što tu stoji već jedna mnogo veća i šira priča osim jednog običnog detalja. I to je ono što se meni sviđa u tim trendovima. A kod nas zameram što mnogi estradne umetnice previše liče jedna na drugu. Mislim da tu strašno greše. Trebali bi više da gledaju one časopise, zato što sve estradne umetnice u svetu i tekako se trude da imaju svoj specifičan stil odevanja. I da izglede svoj imidž, znači da budu prepoznatljivi. Znači uopšte, svoj brand. Da, svoj brand. Znači svaka od njih, ako treba, angažuje stilistu koji će od njih da napravi određen brand. I one kasnije da bi mogla da postanu modne ikone. Znači, obrnuta je priča. Ovde, ako ne znam, jedna napravi, ne znam, haljinu s dekolteom asimetričnim, ali sve ga obuku kasnije, mislim, i sve pokušavaju da liče na to. Ako, ne znam, nose ravnu kosu, platinastu, sve odjedan imaju plastičnu. Dolazi na red i plastična hirurgija, da, pa onda da, da, isti to, model se primenjuje. A ono što je već na zapadu davno, mislim, bez obzira što su oni izmislili tu plastičnu hirurgiju i sve to, oni već osjećaju posledice svega toga i zaista se bore da tu plastičnu hirurgiju kanališete na jedan minimum, znači na jednu usku minimalnu potrebu ako baš mora da bude, a ne da devojčice 17 godina već kreću u akciju i menjaju sebe, jel? A pri tome još nisu ni razvijene, to je već tragedija. Pa kako može ovako jedna mlada dama ili jedan mladi gospodin da pozitivno promeni sebe sada u ovom vremenu? Pa može, može. Prvo ono što ja stalno govorim, imam mnogo prijatelja koji uopšte ne prate modu i koji su zaista svoji u svemu tome i možda se meni čak i ne sviđa način na koji oni se odevaju, ali jako poštujem zato što je to njihov način. I to je, ono, to je početak. Znači vi pre svega morate da razmislite ko ste vi, šta ste i kako želite, kakav utisak da ostavite drugima. Ali nikako ono što je najbitnije, ono što smo sad rekli, nikako da ne ličite ni nekoga. Jer svi smo mi drugačije građe, drugačijeg temperamenta, karaktera i tako dalje. Znači to je početak odakle, ja mislim, treba pođemo. Ne znam kakvi smo građe, eto, to je idealan početak. Ako imamo, ne znam... I trebamo realno da sagledamo sebe. Pa to je najteže. Ali to je najteže, treba doći. Da, to je najteže. Ali opet ne treba da budemo ni previše samokritični. Jer bojim se da među mlađim publikom, što jeste, adolescent je malo vuče ka tome da niste zadovoljni sa svojim izgledom, opet vuče ove druge posljedice kad se vraćamo na plastičnu hirurgiju. Znači, pre svega treba budete zadovoljni sami sa sobom i od malena nekako, znači to važi za roditelje, da gaje u deci taj duh da nije taj izgled najbitniji, da je taj izgled stvarno vrlo kratkog veka i da to za čas prođe, da se taj neki
fizički izgled postiže ovako, o, stanjem iznutra. Znači, jeste, možete da se bavite vi sportom, imate sad i kozmetike, šminke, frizeri znaju mnogo. To je ta harizma. To je ta harizma. A s druge strane, nesreće kada vi recimo u svojih 30 godina shvatite da više niste baš tako dobra riba, što bi se reklo. Onda padate u oči. A onda padate u oči bez razloga. Mislim, jer naprotiv, ja sad govorim bez obzira na sve, ali žene su kao vino. One sa godinama stvarno postaju sve bolje ako rade na sebi.